Poezija je poseban univerzum gde se susreću pesnik i čitalac, a pesma je mesto susreta u trenutku kada čitalac počne da je čita. Smatra Živka Komlenac, pesnikinja koja je nakon 20 godina objavila svoju treću zbirku pesama. A trebalo je vremena zapravo da se proživi jedan, da kažem, život. Trebalo mi je vremena da prihvatim sve promene koje su mi se dešavale u životu i sav taj minuli tok života je u ovoj knjizi. U tri ciklusa pod nazivom Portal, Znaci i Avatar, pesnikinja je u zbirci U zvezdanom telu sabrala sve one godine u kojima se opraštala od ljudi koje je volela i pri tome sama rasla, jer smatra da pišući poeziju tragamo za suštinom. Zvezdano telo je u nama i svakoga nosi u sebi kao kosmos u malom, a uronjeni smo u zvezdano telo, to je ovaj kosmos u kome živimo i kroz koji prolazi ova naša lepa planeta. Živka Komlenac je pedagog. Radi u predškolskoj ustanovi u Šidu, a pored poezije napisala je i nekoliko scenskih igara za decu i više stručnih radova iz pedagogije. Svojim čitaocima je poklonila knjigu uz lični stih koji je ona odabrala za svakog. I duša se spusti u mrak, u dubinu. Tu spozna samoću pradavnu jedninu koja nas prepozna kao svoju pesmu. Književno veče u organizaciji Narodne biblioteke Dositej Obradović Ogranka Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi, održano u prostoru galerije, bilo je veoma posećeno, a muzički ga je obogatio tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca.